Ja bih se najprej zahvalila gradskoj upravi, zatim Rotary fondaciji i Ministarstvu prosvete koje je podržalo ovaj program. Mi smo dobili više puta donaciju Rotary distrikta, nije prvi put. Već smo opremili jednu vaspitnu sobu u vrtiću Prvomajski cvet. Ove godine opremili smo u stvari već sobu u vrtiću Crvenka. Znači, soba je komplet opremljena sa mobilnim nameštajem u skladu sa novim programom godine uzleta, kao i IKT opremom. U okviru IKT opreme dobili smo laptop, zatim plastifikator, štampač, projektor, tablet i web kameru. Već je oprema u funkciji, deca je već koriste u radu sa vaspitačem i ono što bih istakla kao poseban značaj ove donacije jeste to što su vaspitači koji rade u toj vaspitnoj grupi imali već obuku koja je organizovana u okviru programa i praktično u okviru obuke imali su uputstva na koji način mogu koristiti opremu u realizaciji programa Godine uzleta, razmenjivali iskustva sa drugim predškolskim ustanovama koje su takođe dobile donaciju, a isto tako su dobili uputstva na koji način taj mobilni nameštaj koji se preporučuje po godinama uzleta može da bude u funkciji, u najboljoj funkciji u okviru strukturiranja prostora da bude inspirativan za decu.